Koračam bosa tvojim tragom. Priljubljujem usne uz tvoju praznu čašu. U tvom modelu tražim odlutalu toplotu. Pogledom dotičem sve što si ti gledao. Ispisujem ti ime, izgovaram ga tiho. Blagosiljem dane kada čuvaš svoje zdravlje. Ponavljam sve mazne reči koje smo ikad rekli. Sećam se zaveta tvojih očiju. Tvoj se posljednji dodir još ne odvaja od mene. Sa svakim danom se suočavam umorna srca, tromih nogu. To što smo razdvojeni pola mi odnosi snage, a ostatak mi treba da bi te sačekao.